اللي بنسمعه. انا فاهم ان انا متكمل سكر بي ساكو او ده غلاده يا ربي za jeste bila lepa utakmica. Svjetsko prvenstvo se završilo. Svi mogu dođu ponovo nazad. Tamo gde su bili da se uvuku. Šta je moglo da se proslavi. Počnemo da slavimo kao da je pobedio neko od nas. U stvari, najvažnije je to da smo se skupili. Da je final svjetsko prvenstvo bio da kažemo, prilika, poput slave. Evo danas je Sveti Nikola, odnosno sutra će biti Sveti Nikola. Pa će i to biti prilika da se skupljamo, te ćete se mi tako skupljamo od prilike do prilike. I slave finala slovenskih prvenstava i slično zvuče nam kao magneti da nas privuku, da se to skupimo ko se nađe u blizini. Evo. Tako reći kao atomi. A onda o tom i sedmi navijaju za nekoga. Jer kako to igre, gledati futbal ili neki drugi sport, a ne navijati ni za koga, kao pasivno sedeti, posmatrati, jel da, glupu estetiku sporta, koja kao estetika možda i nije toliko glupa koliko je glupa sportska estetika kao takva. Pri tome sedimo, dakle, i kako ko jedni navijaju za Francusku, drugi navijaju za Argentinu. I onako prijateljski raspoloženi, shvatajući da bi čak i kada ne bi bili, kad ne bi bili Argentina i Francuska, da bi ta zategnutost u navijanju bila veća, recimo da je igrala Nemačka i Brazil, ili da je neko drugi igrao, negde gde, zaista. I to su sigurno neke od, da kažemo, pseudodileme, jel, za koga tu navijeti, ko nam je srcu draži, ili tako nešto. A zašto bi nam bilo ko bio draži između Argentine i Francuske? Možda zato što Argentina nikad ništa nije preduzimala protiv nas. A možda zato što su zaista bolji. E, u principu, u sportu bi trebalo navijati pomalo estetski, ali mi to dovodimo do granice života. Možemo se posvađamo čak i oko dileme između Francuske i simpatične Argentine. I koliko možemo se posvađamo oko toga, toliko ili koliko možemo da budemo trpeljivi, još manje možemo kad su u pitanju druge vrste lažnih dilema. Evo da ostavimo na terenu sporta. Zamislite da igraju Engleska i Nemačka. Mi gledamo sad fudbalsku utakmicu, mada je meni bilo slično i kad su igrali Engleska i Francuska. Čekaj, za koga onda čovjek da navija? Kakvu dilemu ima? Ima dilemu da izabere ovog puta. Naravno, lažnu dilemu. Zašto je uopšte važno da izaberem, pa zato da bih bolje pratio autentičniju utakmicu. Zašto uopšte da izaberem? Pa ja sam prinuđen da uvek nekako biram neku stranu. I danas ne možete da budete neutralni ili bar ne možete da budete ni svoji, ako su već nekakve dve silnice predodredile smerove kretanja. To se ne dovodi u pitanje. Utoliko pre lansiraju se brojne dileme, ali tako, na primer, ko će u Americi biti predsednik Sjedinjenih Američkih Država. Ne samo da izaziva dilemu, nego u čemu bi tu bila dilema, u samom pitanju ko će od njih. Recimo, ako bi se tu nalazila dilema, onda bi ta dilema bila potpuno isprazna, jer kao što vidimo, što se nas tiče, niko od njih prema nama nema ni gram saosećanja ili osjećanja prijateljstva ili na neki način možda osjećaj duga za sve što se prethodno dešavalo. Neke druge dileme koje se ne vide su u stvari važnije dileme, jer stalno smo suočeni sa nekakvim dilemama,
koje su gotovo trivijalne, koje su navodno, ne trivijalne, ali nekako vezane za tu svakodnevicu koja je postala u velikoj meri trivijalna, koju kao takvu trivijalnu želimo da obezbedimo po svaku cenu, kako bi ona postala, tako reći, netrivijalna. Pa čak i kad bismo u svakodnevici uživali beskrajno, što nam se retko dešava, tada bi ona bila trivijalna. To je prosto nešto što je opšta obmana svakodnevice. Kako ne bismo mislili o važnim dilemama ili o važnim pitanjima, mi treba da mislimo o beznačajnim pitanjima. Najprost treba da budemo zaronjeni u opštu borbu za preživljavanje, jel da? A onda u toj borbi, kako ne bismo pravili loše izbore, nama se nameću lažne dileme u kojima smo određeni izbor naterani. Tako da, zavisno samo od više ili manje para, možete da kupite manje ili više loše, recimo deterđent ili bilo koji drugi proizvod. Nekada se dileme ne dozvoljavaju. Evo, recimo, vidimo da na zapadu se nikakva dilema ne dozvoljava kad su u pitanju Srbi ili kad su u pitanju Rusije. Svi znaju da smo mi koljači i silovatelji, da smo prljavi, da smo grubi i tako dalje, da smo tako necivilizovan jedan svet kakav su nas krstili odavno. Svi znamo da su i Rusi isti takvi. Jel? Siluju maloletnu decu i tako dalje. Gađaju gradove. Oni ruše gradove. Čitava stvar ne samo da ne otvara dilemu, nego je na svaki način zatvara. Kada pogledamo velike medijske sisteme, vidimo kako oni to uspešno rade. Svuda tamo gde bi trebalo se posumnja, recimo u moć Amerike, u američki san, u ideologiju liberalnog poretka ili bilo što drugo, svuda tu idu preglomazne, prevelike vesti koje nas ubeđuju da nikako ne treba da padnemo u dilemu da li je liberalni poredak ispravan ili neispravan. Mi posto treba da ga poštujemo. Ovo je nešto najbolje, najlepše što je ikada stvoreno. Tako je 1993. godine američki filozof Richard Rorty, u to vreme zaista jedna od američkih zvezda, ako to što oni rade uopšte možemo nazvati filozofijom, u prilično velike publike u Pančevu izjavio da je Amerika ne samo najbolje društvo, nego najbolje moguće društvo. Onda je to ponovio Dom omladine, jel? I to je ta rešenost, jel? Oni koji ne podnose dileme, to su oni koji se ni o čemu i ne pitaju, jel? Nije pitanje, dakle, za jednog zapadnjaka ukrasti, ubiti ili ne. Nego je jedino pitanje kako. Ako je već potrebno. Tu se pomera niz dilema. Mi smo drugim dilemama zatrpani. Kažem, Tom Uranin još će u svakodnevicu koja sama po sebi već sadrži brojne dileme u našim odnosima i našim ponašanjima prema onima koji neka naše ponašanje zaslužuju, a dobijaju ih, jel? Pa smo u dilemi da li bismo ih najradije oterali tamo gde im je mesto ili bolje da ćutimo. I onda opet dilema propada, pa nastavljamo da ćutimo. Jednom u dve godine se dogodi neko da nešto zatalasa, počne da štrči i onda ga ne vidimo. Ne, ako hoćete da uradite nešto, vi morate od malih nogu da budete zapravo već spremni da budete vođa i da se pripremate od kada ste se rodili u svojoj dobroj porodici koja će vas dobro vaspitati i koja će vam dati to. Mi imamo dileme kad je loše vreme, da li da izađem napolje po nešto što mi treba ipak ili da ostanem u kući. I onda se sve velike dileme svode na tako trivijalne dileme. Baš kao na to za koga ćemo navijati u finalu svetskog prvenstva. A ipak, nema sumnje da i ta navodna dilema opet sama po sebi nešto pokazuje. Dilema sama po sebi, kao nešto dvostruko, nešto i raspodeljuje.
pa nas raspodeljuju na, jel da, ako odbacimo one nezainteresovane, one koji vole Argentinu i one koji vole Francusku. Ovde ima dosta ljudi koji još uvijek veruju da je Francuska jedna pristojna zemlja u kojoj žive neverovatno kulturni ljudi i tako dalje. Niko ne zna da je to jedna neumivena stoka koja je poznata, po tome kao i Amerikanci da ne vole da se kupaju, da mnogo vole da piju i da su jako lažljiva, da su toga nacionalisti do šovinizma. Pri tome, istrošivši svoju životnu energiju, oni pokušavaju da je vrate, da sebi ulivu nekakvu novu mladost, snažne Francuske, pa evo vidimo da postavljaju bombe po ruskim misijama u Južnoafričkoj Republici. I ta Francuska koja je učestvovala bombardom protiv nas, koja je u vreme Napoleona zauzimala naše krajeve, ta Francuska koja nam je prodavala za vreme Prvog svjetskog rata, dakle prodavala, to je bitno, neispravne metke koje smo sve morali da platimo, ta Francuska koja je uvek glasala protiv nas kada je u pitanju Kosovo i Metohija. A za njih je zaista u tom smislu, ako poistovetimo tu skupinu na terenu kao nešto jedno i nazovemo je tim i reprezentativni tim, onda je doista posmatramo kao dotičnu državu, jel? I onda ko bi tu navijao za nekog? Neko bi navijao za fudbal, pa eto, Mbappe igra odlično, zaista je čudesan čovjek, I imao je priliku da podigne veoma mladu boginju, jel, kako zovu. Cijedna žalost, ta Argentina s tim malenim ljudima koji nisu mnogo krupni, ali su strašno borbeni, ipak je izgubila. Drugim rečima, u ovoj dilemi izgleda kao da je izgubio sistem protiv nesistema. Sistem kao veliki liberalni sistem koga reprezentuje najbolja fudbalska ekipa od liberalnog sistema Francuska i sistem BRICS koga u ovom trenutku reprezentuje Argentina. Pa sad bez obzira što Argentina još nije u BRICS-u, ona je na njegovim vratima, ona je posmatrač i naravno da će biti član BRICS-a, tako da se ovde može postaviti dilema da li ste za stari liberalni poredak koji vam donosi ovo što vam je svakodnevnica već donela, i niste možda za nekakav novi liberalni poredak u duhu u kome ste vaspitani, da treba navijati uslovno govoreći za slabije, to je za slabiju državu, jel? Ne slabiji tim, očigledno, od Francuskog, ali za slabiju državu, za državu u kojoj je sigurno bolje živeti nego u Francuskoj, ako se pogleda odnos sa ljudima. Uopšte, sve latinoameričke zemlje su bile one koje su bile na neki način poslednjih 80 godina na istoj istorijskoj strani kao i mi. Mi smo volili te zemlje i one su nam predstavljale nekakvu ideju slobodarstva kada smo još sami bili uspavani, koje su digli... Gde iako nije dignuta revolucija, oni ljudi su puni želje za slobodom i... Toliko primjera. A da ne pričamo uzvišenoj Kubi, Haitiju i svima ovim karibskim zemljama koje su se na neki način, kako tako, odupirali i odupirali i dalje. Ovoj dilemi koja je otprilike još mnogo više nego što je nama nad glavom. Barem ova jedna strana dileme koja pripada dotična Francuska. Pa sad navijajmo za Francusku. Ako navijamo za Francusku, a ne za Argentinu, mi navijamo za uslovno jačeg. I to već o našem karakteru nešto govori. Navijati za jačeg znači biti na strani i obično znači da u slučaju da budem bio u prilici, da imam odnose sa onim koji je od njih jači, ja treba da budem sada za njega, kako bi on ranije cenio, kasnije cenio to što sam ja sada bio za njega. Kad to već je život počinio, jako lošo. I birati za Francusku navijati, znači birati Evropu. Birati Evropu, znači birati Evropu i Severnu Ameriku. Te današnje bedne vas zale treba prezirati. Govorimo ovima u Evropi kao nešto najgore na svetu. Naličje njihove kulture vidimo
svakodnevno. To je naručje koje je vas dobilo u lice, a predstavilo se kao naličje ili kao nekakav incident ili greška, čitav rasizam, čitav nacizam, sva kolonijalna istrebljenja, sve su to, ako se uopšte i pomenju, nekakve, eto, greške, jel? Pa onda igraju, dakle, oni koji su za to da porobe moju zemlju, igraju oni koji su za to da svaka zemlja živi po svome, jel? Kad naravno bih navio za onog drugog, jel? Dakle, za Argentinu, ne? Što kažu Srebrenica, kad je prevedemo, jel? I utoliko više za onda za Argentinu, ukoliko se ona može prevesti kao Srebrenica, jer u Srebrenici se dogodilo nešto što je trebalo se završiti barem kao meč finala, jel, u ovome, ali se završilo na drugim rezultatom, naime. Zbog te Srebrenice još uvijek imamo velikih problema i samo je nešto virtualno o kojem mnogi misle da znaju, a zapravo se uopšte ne uzrujavaju da li je to tako bilo. Oni drugim rečima nemaju dilemu. Oni koji nemaju dilemu, oni drugim rečima već znaju za šta su i koji će sled tokova podržati, a koji neće. Ali dilema koja stoji svima nama, pretpostavimo da se u svetu ne događa ovo što govore i Vladimir Putin, i Xi Jinping, i ostali, to da se nešto bitno upravo događa. Pretpostavimo da je ono isto. Vredi li još takav život života? On vredi samo ukoliko na njega primenimo neku taktiku našeg naroda pod turskim ropstvom, jel? Da bar neko dočeka, jel, dan kada se može ponovo boriti za slobodu. Danas je naravno tu mnogo teže, ovi koji su već svoju dilemu razrešili i shvatili da im je jedini način da prežive to da ponovo drže ceo svet u pokornosti, oni znaju da ne smiju da dozvole izuzetak, znaju da je slika koja se šalje mnogo važnija od samog stanja na terenu. To znači da je u stvari čitava buka krenula da se odvija tokom koji je malo drugačiji od onoga koji se predstavlja, dok svi mediji koji se ovde mogu pratiti poprosto grozno podržavaju Ukrajinu, to jest Ameriku u ovom ratu i nemaju dileme, zato što njihove dileme su to njima već rečeno za koju stranu moraju da navijaju. Juče su bile ponovo protivrečne vesti sa toga. To nisu dileme, to je samo glupost. Dilema za koga biti u ovom slučaju je opšte ljudska dilema. Niko može biti u stvari za odnosno gospodara, ali ipak neki jesu. I gospodar nam priređuje makijavelijevsku scenu. Dakle, ono što sociolozi naravno vrlo često zaboravljaju i predeci pričaju gluposti, kako je Makijaveli rekao da cilj je pravedno sredstvo, zapravo nije to. Ovo je u dilemi, šta da radi? Vladar ostaje bez para, jel? Ili mu Makijaveli savjetuje, slušaj, kaže, kad ostaneš bez para, a ti ono malo što ti je ostalo, uvati i uloži sve u paradu. Jer stvari nisu kakve jesu, stvari su onakve kakve izgledaju. Drugim rečima, kad to poopštimo, odnosno uzmemo Makijavelijevu misao do kraja, dakle, pravimo šou. Pravimo kao da Ukrajina pobeđuje Rusiju, pravimo kao da je sve najbolje, najlepše, kao da će se sutra dogoditi liberalna pobeda. Svi znaju tamo već od 18. novembra 2008. Svi znaju da je to od tog trenutka svaka takva priča je samo za unutrašnju upotrebu, pa čak i za unutrašnju upotrebu prema spolja, jel, to jest eventualno takve neke zemlje koje su, da kažemo, u klinču protiv njih kao Srbija, tamo dalje prodavati tu glupost. Čitava ta priča o toj velikoj ideologiji je učinila da je moguće da postoji dilema, jel, za koga smo ili za zapad. Ta blještava svetlost, sjaja, lepote, bogatstva i svega ostalog, u trenutcima kada se neko nalazi u teškom siromaštvu, gledaju, deluju gotovo
hipnotišuće, jel? Svako bi to poželeo. Pa ipak tome stiže kraj. Koje bi bile danas prave dileme? Pa, ako bismo govorili nešto izvan lične perspektive, možda najvažnija dilema jeste da li će se ova srpska inteligencija vratiti sebi. Možda ne samo srpska, jel, što je potrebno, možda svetska, ali ako gledamo Srbiju, školujemo aparatčike koji postaju dobri inženjeri, dakle, robovi više klase, idu za Nemačku, tamo će da budu lepo i dilema im je trajala veoma kratko, pošto su već mnogi ostavili svoje stare roditelje koji su u njih sve uložili samo da bi oni bili srećni, onda mogu minut da napuste svoju zemlju i da odu tamo negde, ili da imamo roditelje koji ne vole mnogo, to je previše, ne vole svoju decu, pa kaže, idi sine, tamo bit će ti bolje. Ja imam jednog drugara, znate, to se desilo pre 10 godina, i došao je iz Kanade posle 22-3 godine, ovamo, ništa nije uradio tamo, vratio se kući. A majka mu kaže, jao, kaže, sine, nisi trebao tako rano da se vratiš, kaže, još i ovde nije dobro, treba se još malo sačekaš, pričemu ona u tom trenutku ima 76 godina. Sad razmislite o odnosu majke i ćerke, majke i sina, pa kada ćeš sa tim sinom razgovarati, ako nekad budeš imala 76 godina, kada ćeš poželjeti da ga vidiš, da se vratio, da bude tu blizu tebe, da se pobrine oko tebe ili nešto. Zanimljive su takve stvari. Imamo brojne slučajeve gde siroti roditelji naprave čak svom sinu i kuću i namještaj mu kupe i sve ga opreme. A on ode, završi 3 meseca IT-a, pokaže malo talenta, već postane veliki programer i pokušava da pobegne u tužnu Portugaliju, gde je sve tužno. Ja bih molio svi koji žele da ide nekod, neka svi idu u Portugaliju, to je pravo mesto za njih, onda će, bar tamo će moći da shvate da li je tamo bolje ili je bolje u Srbiji. Imaće dilemu. A onda mogu tu dilemu, kad shvate da je bolje u Srbiji, da provjeravaju na brojnim mestima, kao što su Španija, Francuska i tako dalje. Biti ravnopravan član društva u Francuskoj, Španiji i Nemačkoj, pa nemoguće. Sve je podeljeno. Francusko društvo je razdeljeno na elitu, belu i ono. Pogledajte, to je isto svetsko prvenstvo. Evo juče vidimo da je, ne samo danas, nego juče i prekjuče, kad god su igrali, vidimo da je nekako ta, bez dvojice, trojice, ta ekipa više crna nego bela, ali su zato svi gledalci, navijači Francuske, beli. Pitali bismo se kako je moguće da ovi crni ljudi igraju za Francusku, jel? Kada je stanovništvo belo u osnovi. Naravno, niti je stanovništvo u osnovi belo, niti su ovi ljudi baš ne Francuzi, jer eto, ne znam iz kog razloga se Kylian Mbappe osjeća Francuzom, ali izgleda da se ne osjeća dovoljno. Tokom prenosa bilo je jako zanimljivo primetiti da se zapravo u tri susreta sa Macronom za vreme proslave i dodele susreo potpuno bezizraženo, otušavši ga šta on ima da mu kaže, bez jedne redine reči ili grimase na licu. Čak i kad je utakmica počinao, pevao je himnu nezainteresovano. Bez imalo osjećanja. Tako? Ne, ali to sve nije važno. Nisu više Francuzi, oni su sada Evropljani. Evropljani su deo Zapada, oni su svi građani. Nemaju oni više takve osjećanja. Njima je mnogo važnije koliko će miliona dolara da stave u džep nego njihova Francuska ili ma koja druga. To je samo delimično istina, ali u osnovi velika laž. Mbappe je pokazao ono što su pokazali mnogi američki sportisti na brojnim olimpijskim igrama, onu istu mržnju zapravo prema sopstvenom dominionu za koji je igrao. Dakle, zaista bolje Argentina nego Francuska.